Jo. Gde smo to mi? Izgleda da su nas zatvorili i posmatraju nas. Hej, pustite nas! Sad ću vas srediti. Ne brinite, nećete nigde pobeći od mene. To ćemo još vidjeti. Wednesday, imaš li neke ideje? Reci. Možemo pokušati pobeći kroz ventilaciju. Moramo se smiriti. Nećemo nikad izaći odavde. Umrećemo ovde. Smiri se. Hajde da otvorimo bravu. Lako reći, a gde je ključ? Vidi, Wednesday. Pas ima ključ. Zdravo dušo. Treba nam ključ. Polako, nemoj se ujedati. Jao. Ne, to nije dobra ideja. Šta da smislim? Hajde, razmisli. Imaš li ti neke ideje, kosture? Enid, smislila sam plan bekstva. Moraš skrenuti pažnju čuvaru. Aha, laži. Da, razumela sam. Hej, ljudi! Ćao! Kako je smešna. Padam. Joj. Wednesday, koliko još? Hajde, požuri. Druže, hoćeš mi dati malo koščica? Da, može. Bravo, Wednesday. Hej, prijatelju, imamo lepe koščice za tebe. Ne boj se, častit ćemo te. Odlično. Dok pas ne vidi, uzet ćemo ključ i otvoriti bravu. Svaka čast. Pa, hajde da probamo. Šta je to? Jao, Enid, daj meni to. Tako je. Wow, bravo, Wednesday. Samo hajde prvo da skinemo uniformu, da ne izgledamo kao zatvorenici. Super! Ne razumem. U čemu je stvar? Gde su nastali? Bežimo? Pa to je bekstvo iz zatvora. Alarm! Imamo 2 begunca. Moramo ih uhvatiti. Jao! Otkrili su nas! Mamice! Hej, stani! Oho, Wednesday, vidi, to je mapa! Super! Hajmo brže! Stani! Ojoj, svuda su laseri! Čekaj, znam šta nam može pomoći. Wow! Cool! Odličan posao, Wednesday! Možeš računati na mene? Spretno ću proći pored svih ovih lasera i isključiti ih. Tako je, polako. Da, odlično. Gotovo. Wednesday, jesi već ovde? Hajde da pogledamo mapu, da vidimo gde je izlaz. Izgleda da sam ogladnila. Hoćemo skrenuti u kafić. Molim te. Ok, slažem se. I ja bih pojela nešto. Evo vas. Šta? Kako su prošli kroz laseri? Jau, treba isključiti alarm. Stop. Gotovo. Dakle, uhvatit ću vas, obećavam. Niko neće pobeći od mene. Mislim da znam gde ih treba tražiti. Stigli smo. Izgleda da nas nisu primetili. Odlično. A vreme je da pojedemo nešto lepo. Vidi, kaša. Izgleda odvratno. Neću ni probati to. Jao, izgleda da je ova kašika beskorisna. Nema veze, ješću ovako. Uj, odvratno. Ova kaša je tako suva i ružna. Gdje? Čekaj, razmišljam.
a šta misliš o ovoj ventilaciji? Hajde da vidimo. O, imamo čak i nožić da je otvorimo. Daj mi to. Bravo, Enid. O ne, izgleda da nas već traže. Hajde što brže da se sakrijemo. Ali gde? O, da li ću stati ovdje? Da, a mislim da hoću. Super! A ja ću se sakriti ovdje. Aha, jeste mislili da pobegnete od mene? E pa nećete uspjeti. Osjećam da ste negdje tu. Naći ću vas. Mamice, tako je blizu. Čula sam nekoga. O, je li to kaša? Ceo dan nisam ništa jela. Znate, ipak ću odbiti ovo jelo. Treba je baciti. Dakle, izgleda da devojka nema ovdje. Potražit ću ih na drugom mjestu. Jao, odvratno. Je li otišla? Wednesday, jesi dobro? Ja sam sva u pasti. Užas. A vreme da idemo odavde? Pobeći ćemo kroz ventilaciju. Sad čekaj. Gotovo. Hajde, idi ti. A ja ću odmah posle tebe. Wednesday, hajde. Oh, come on. Jao, ovdje nisu spremali oko 100 godina. Nemoj kukati, idi. Ne volim paučinu. O, tu je izlaz. Ali ne može da se otvori. Moramo ići dalje. Šta? Mamice? Pauk! Jao, Enid. To je samo mali slatki pauk. Svaki dan ih vidim. Kakav užas. Hajmo brže. Uj, odvratno. Jao, kako me nervira. Osjećam da su negde blizu. Aha, evo vas. Pa šta je to? Opet nisam stigla da ih uhvatim. Možda treba da idemo ovuda? Da vidimo. Joj. Pazi, Enid. Gde smo to mi? Vidi. Je li to naš čuvar? Kako smešno. Izgleda da smo našli njeno tajno mesto. O, vidi. Ovo je sportska sala. Nevjerovatno. Od uvek sam volela da treniram. Dakle, je vreme za mali trening. Da, sad ću srediti tu krušku. Ja. Kako teško. Enid, jesi zaboravila gde smo? U zatvoru. I moramo da pobegnemo odavde. Jao, da, tačno. Upravo si. Izvini. Šta radiš? Wednesday, ti si genije. Hajmo ka izlazu. Hajde, požuri. Juj. Jao, kako si smotana. O, našli smo WC. Hajde da pobegnemo kroz kanalizaciju. Ne mislim da je to dobra ideja. Jao. Uj. Odvratno. Ne, to je iznad mojih snaga. Ugušit ću se. Hvala, Wednesday. Za malo nisam povratila. Ove četkice za zube mogu nam biti od koristi. O čemu pričaš? Šta? Hoćeš me izazvati na dvoboj? Predaj se, nećeš me pobediti. I ja sam majstor u mačevanju. Eto ti. Jao. Oho, vidi. Pa gde su ove devojke? Tako su male, ali tako brze. O, to je moja super slika.
Ha, kako sam lepa. Odavno nisam trenirala. Jao, samo ne to. Padam. Šta? Kakva je to rupa u zidu? Evo novog ulaza u ventilaciju. Hajmo vuda. Gde su se sakrili? Eto vas. Wednesday već ovde. Ostavite nas na miru. Eto vam. Hej, predajte se. Šta da radim? Eto vam još. Ajoj. Ovo je bio nokaut. Hajmo brže. Šta? Gde ste krenuli? Stanite odmah. Naučit ću vas pameti. Dohvatit ću vas. Dakle, opet smo stigli u neku sobu. Ovo? Gde smo to mi? Hey. Vidi, ovo je izlaz. Otvori brzo ova vrata. Pa šta je to? Nešto neće. Treba nam ključ. Let's go. Hajde da ga nađemo. Kakvu smešnu facu imam ovde. Vidi. Izgleda da čuvar nije pojeo čips. Super. 100 puta bolje od suve kaše. Ups. Enid, hoćemo možda potražiti ključ. Da, naravno. Ne vidim ništa. Enid, jel mi se čini? Ili je to uniforma čuvara? Vidi, hoćeš da je probaš? Zašto? Shvatam. Da, tako nas niko neće prepoznati. Da, savršeno. Jao, mamice, evo je. Dolazi. Šta da radimo? Šta to zvecka? Našla sam ključ. Super, svaka nam čast. Hajmo odavde. Nice. Uspelo je? Da. Imam vas. Gde su opet pobegli? Šta? Sve je jasno. Našli su ključ i pobegli odavde. Pažnja. Enid i Wednesday su pobegli. Hitno. Pa šta je to? Dobro je. Vidi, helikopter. Hajmo tamo, odletet ćemo odavde. Još nikad nisam letela na helikopteru. To bi trebalo da bude baš moćno. Hej vi, stanite odmah. Hajde, polećemo. Ćao, sve najlepše. O ne, kako je to moguće? Šta je bilo? Gde smo mi? Kako da izađemo odavde? Ej, ljudi, pomozite! O ne mogu da verujem. Uhvaćene smo i niko nas neće spasiti. Ovo je skrivena kamera. Hej, neko bilo ko u pomoć. U pomoć, plašim se. Šta da radim? Ćao svima, sad ćemo se malo zabaviti. A šta tu imamo? Čokoladni namaz. I on ide pravo u kutiju. Joj, nešto curi po meni. Nešto mekano i odvratno. Još malo i skroz će mi zaliti kosu i lice. Kako odvratan osjećaj. O Bože, Liv, šta se dešava sa tobom? Ovo izgleda jako loše. Ne vidim ništa. Ali ukus je dobar. Da, blago tebi. Šteta što nema više. Pa eto, sav sam se isprljao. Moram da se sredim. Eto. Što? Nemoguće, sve si pojela. Da, to je bilo baš ukusno. Hej, tamo gore. Daj mi još. Neverovatno. Ali ovdje skoro ništa nije ostalo. Pa, sasvim malo. Je li to sve? To nije zanimljivo. Kad bi sada bila čokoladna torta? Ide, sad ću skupiti sve za tortu. Cela činija sa jajima? Što? Izgleda veoma odvratno. Šta to radi, ne razumem. Pritisni
sve što mogu. Možda će negdje ispasti nešto ukusno. Nevjerojatno. Nikad ovako nešto nisam video. Eto, ja sam spremna. Pa dobro, ne mogu da te odbijem. Eto, izvoli. Šta je ovo? Ne, uopšte nije ukusno. I veoma ligavo. A sada Coca-Cola. Izvoli, sama si izabrala to. Jao, kako hladno i mokro. Stanite, ovo uopšte nije ukusno. Ne vidim ništa. A sad ću dodati malo perja. Imat ćemo odličnu pernatu drugaricu. Šta je to bre? Perje? Da li se šalite? Stanite, ovo nije smešno. A sad ću sve ovo posuti brašnom. Izvoli, draga. Prestanite! Ovo uopšte nije ono što sam htjela. Ne vidim ništa. I ovdje se uopšte ne može disati. O ne, stvari su se baš pogoršale. Ne želim da učestvujem u tome. Zdravo, jesi me poželjela? Pritisni dugme. Šta ću dobiti? Da vidimo. Čekate iznenađenje. Veoma ukusno i slatko iznenađenje. Cela kanta. I to je žvaka. Izvoli, draga, to je za tebe. Šta? Šta je to? O ne! Moja kosa! Sva je lepljiva! To je nemoguće! Čekajte, to je prilično ukusno. Pa to je žvaka! Wow! Ipak sam zadovoljna. Sviđa mi se. Baš ti se posrećilo. Želim da probam. Super, veoma ukusno. A mogu li da uzmem još? Hej, prestani da diraš moju hranu. Ali samo malo. Gotovo. Nemoj više da me diraš. Zatvoreno je. Ne znam ni koje dugme da izaberem. Pa dobro, neka to bude ovo dugme. Da vidimo. Opa, cela tegla meda. Odlično. Ovo je predobar med. Prva klasa. Izvoli, mala. Probaj. Sad ću ga sipati. O ne, opet nešto lepljivo i odvratno. Prestanite, ovo nije smešno. Sad ću se udaviti ovde. Dovoljno. Medeni tretmani su završeni. Kakav je to smrad. Ne može da se diše, užas. Kakav užas, pogledajte, cela kanta sirove ribe. Ovo je baš loše iznenađenje. Što to tako smrdi? Kakva gadost. Čini mi se da će se ugušiti. Pomozite mi. Umreću ovde. O ne, sad ću povratiti. Jadna. Znam kako da ti pomognem. Imam nešto. Sad će ti biti malo lakše. Veruj mi. Imam novi parfem. On će prekinuti miris ribe. Tako je stvarno bolje. Hvala ti, drugarice. Dobro, igramo dalje. Šta sam dobila? Sad ćeš vidjeti. Odmah ću da ti sipam tvoj dobitak. Ovo je nešto čudno. Ne mogu da shvatim šta je to. I miris je poznat. Šta? Ketchup? Ozbiljno? Čekaj, to još nije sve. Dobila si još krompirići. Tako su primamljivi. Nemoguće odoleti. Izvoli. Pomfrit. Da, to je ono što mi treba. Wow, kako je ukusno. Obožavam. Prelepo. Oduševljena sam. Super. Dobro, koje dugme da izaberem? Neka bude ovo. Jao, fuj. Jadna ti. Ovo neće biti lako. Ali šta da se radi? Uzmi svoj koktel. Zašto je tako hladan? Mogli ste malo da ga zagrejete? Šta je ovo? Brokoli? Užas. Pa dobro, sad ću da probam. Uj, kako odvratno. Ej, to nije fair. Gde su moji slatkiši, jeli? Odgovori. Sad ću te naučiti pameti.
Čini mi se da je pravo vreme da se vratiš. Dobro je. Zdravo, kako si? Dobro, neka bude ovo dugme. Ovo je baš dobar dobitak. Koliko raznobojnih flaša. Izgledaju baš cool. Dobro, krećemo. Jao, što ovo ne razumem? Opet nešto curi po meni. Ukus je super. A sada naranđasto. Stvarno ukusno, sviđa mi se. A sada žuto. Wow, a žuto je još ukusnije. I zeleno. Ništa se ne vidi, ali je veoma ukusno. O, da. Blago meni. Kako to ukusno izgleda. Baš bih voljela i ja da dobijem tako nešto. Imam dobru ideju. Sad ću sve ovo skupiti u veliki špric. Da, tako je. Izvoli, drugarice, hvataj. Da, to je jako ukusno. Hvala. Nema na čemu. I ti mi stalno pomažeš. Hajde ti prva pritisni, molim te. Dobro, nema problema. Nadam se da ću imati sreće. Pa šta je tamo? Čokoladne kuglice Maltesers. Odlično, tako su ukusne. Morao sam da proverim. Znaš, čak ti zavidi malo. Ali neće ti biti baš prijatno. Potrebna je zaštita. Izvoli. Neočekivano. Dobro, spremna sam. Dakle, drži se. Ja počinjem. To uopšte ne boli. Hvala što si mi dao zaštitu. Zamislite, to je kiša od čokoladnih kuglica. Šta može biti bolje? Dakle, sad je pravo vreme da probam sve to. To, nema više. Šta me gledaš? A vidiš da jedem? Ličiš na hrčka, baš ti smešna. Pa dobro, nema veze. Eto ti, izvoli. Neočekivano, moram da bežim. Dosta, prestani. Kako je bezobrazna. Šta ja da zaberem? Neka bude ovo dugme. Kakvo veliko pakovanje mleka. Pa dobro, idemo. Izvoli, to je za tebe. Uživaj. Šta je to? Tako mokro. Baš ti hvala. Hoću li bar jednom ostati suva? Strašno. Nešto očigledno nedostaje. Dodat ću malo Oreo kolača. Izvoli. Evo, ne mogu da verujem. Ovo je Oreo. Super. Obožavam ih. Jako ukusno. Super. Da, igra je bila odlična. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Eto, oho, koliko bombona. Super. Što, pseća hrana? Da li se šalite? Kako smešno. I ja veoma volim ove žele bombone. Zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je. O da, izgleda mnogo lepo. A zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo. Ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombon na svetu. U stvari, znate šta? Imam bolju ideju. Što ona radi, ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. Cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. To je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Hej, daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Jesi stvarno poverovao? Ti imaš svoju tortu, ajde jedi. Užas, zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, i još
još i smrti? Tako je. Dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo torte. Probaj hranu. Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svu ovu tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Okay. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. Brr. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga. Kako da ga ne nahranim? Da, upravo si previše sladak. Ne možemo ga odbiti. You ready? 3, 2, 1. Pa šta je to? Hajde još jednom. 3, 2, 1. O, vidi. Kod mene ukusno i mirisno voće. Cool. A meni se posrećilo mnogo manje. Ovaj luk je prosto užasan. Fuj. Diši, Julie, sve u redu. Dođi sebi. Da, hvala, Mike. Hoćeš luka? Naravno da ne. Hajde, stavljaj ga na svoju tortu. Dobro. O, smislila sam nešto. Sad čekaj malo. Aha. Mike, kako ti se sviđa moja roza od luka, jeli? O, to je veoma lepo. Svaka čast. Da, samo što uopšte ne miriše kao cvet. O, a od belog luka mogu napraviti lepe latice. A samo ga treba očistiti od ljuske. Odlično. O, ispalo je prelepo. Prava letnja torta. Super, prijatno. A sada jedi. Ja uopšte ne želim da jedem ovu tortu. O, vraća mi se od jednog mirisa. Jao, i oči mi suze. Strašno. Ovo je najgora muka na svetu. Ne plači, jadna. Ja sam sa tobom. Ne mogu više. Eto, uzmi, obriši suze. Hvala. Ajde, sada ti. Dakle, smislio sam nešto. Sad ću ukrasiti tortu voćem i uradit ću sve tako kako me je učio moj majstor. O da, to su bili cool časovi koje nikada neću zaboraviti. Julie, pripremi se da vidiš show. Thank you very much. Dakle, spreman sam. I ja! Da, to je bilo fantastično, jel da? Završio sam! Wow, bravo, Mike. Svaka čast. Hvala! To je prelepo! O da! Šta je? Hoćeš i ti da probaš? Dobro, hajde, posluži se! O, baš ti hvala. Super! Da. O ne, ja sam dobio ljut wasabi! A ja imam moje omiljene čokoladice. To. Mogu li ja biti prva? Molim te. Super. Prvo hoću da probam malo Nutelle. Prelepo. Trenutak. Imam odličnu ideju kako da ukrasim moju tortu. A zato ću uzeti lopaticu i valjak. Da, ja sam kao pravi građevinar. Uz pomoć lopatice ću namazati svu čokoladu. A zatim ću preći valjkom. Odlično, ali to još nije sve. Trebaju mi ove čokoladice. Da, moram nešto izmeriti. Kako je sve ozbiljno? Nego šta si mislio? To je to. Mogu staviti ove čokoladice u krug. Wow, super! Hajde, sad ti. Da, znam. Dakle, treba razmazati wasabi po torti kao Julie. Julie, mogu li pozajmiti tvoju lopaticu? Na njoj je ostala Nutella, super. Hvala, Julie.
Eto, završio sam. Izvoli, Julie, hvala. Ajoj, ne treba mi to. Bolje da probam ovu prelepu tortu sa bananom i čokoladom. To je savršena kombinacija. Oduševljena sam. Prelepo. Što me gledaš, Mike? Sad je tvoj red. O, ne, iskreno, ja ne želim da probam to. Ne mogu više. Ne, nećeš me nagovoriti. Julie, šta radiš? Ajoj, baš si bezobrazna. Eto ti. Šta? Bitka hranom? Dobro. Kako god. Eto ti, eto! Prestani. To je bilo smešno. Da, slažem se. Šta? Mamice? To su ljute papričice. O ne. Kod mene su želeoči cool. Vrlo rado ću ih staviti na tortu. Izvini, Julie, ali ova torta će biti dovoljno samo za mene. Ekstra. Hej, ja sve vidim, lopužo. Dakle, sad ću probati. Prelepo. Hoću i ja. Rekao sam ne može. Dobro, dobro. Najbolja torta na svetu. Mike, daj mi, molim te. Ne čujem te i ne vidim. Sam ću sve pojesti. Najbolja kombinacija na svetu. Poješću sve do kraja. Najeo sam se. Julie, sad ti. Jao, dobro. Uopšte ne želim da stavljam paprike na tortu, ali znam da nemam izbora. Dobro, uradit ću to barem lepo. Iseći ću paprike sitno i staviti sa strana ovako. O, da, Mike, vidi. Super. A sada probaj. Prijatno. Jao, mamice, jako se plašim da je probam. Ajoj. Znaš šta? To nije loše. Meni se čak i sviđa. Da. Ozbiljno. Ili ne? Ajoj. Postalo mi je jako vruće. U pomoć. Kakav užas. Sad ću te spasiti. Izvoli. Kakvo olakšanje. Hvala, Mike. Super mi je. Uživajte u gledanju. Wow, kakva velika gomila popita. Čudno, mislim da je moj popit pokvaren. Ne mogu da pritisnem dugme. I šta ćeš da radiš? Prestani da mirišeš to. To nije jestivo. Grešite. Moj popit je napravljen od marmelade i jako je ukusan. Wow, blago tebi. Eto, ostalo još malo. Brzo sam završila. Šta gledate? Sada vi. Možda su moje igračke također jestive, ali previše su tvrde. Pa to je čokolada. I malo sam i još više sreće nego što sam očekivala. Moja omiljena bela čokolada sa bombonama unutra. Jo, šteta što ja neću moći da probam. Upravo si, Phoebe. Neću nikome dati. Mi je celo lice ti u farbi. Pa šta, nema veze, to nije strašno. To je to, skoro sam čista. Ostao sam samo ja i to su divne vesti. Pitam se od čega su napravljene moje igračke. Ne liči ni na čokoladu, ni na marmeladu. To su prave igračke, super. Možemo da se igramo? Bože, to baš smiruje. Da, to mi sad sigurno neće smetati. Opa, čips. To su divne vesti. Ali zašto svako od nas ima samo jedno pakovanje? Ne znam, mislim da svakako treba probati. Šta je tamo, Phoebe? I još ne znam. Čips ti je doleteo pravo u oko, smešno. Ne vidim ništa smešno u tome. Mislila sam da je pakovanje prazno. Dobro, što ću moći bar malo da jedem. To je to, završila sam. Pa, vreme je da vidim šta je u mojoj tegli. Nadam se da je tamo veća porcija.
Ne mogu da verujem. Ovo pakovanje nema ni dna, ni čipseva. Deni, pogledaj sto. Evo ih. Kako ih nisam video? Mislim da je tu 10 komada. To je svakako bolje od jednog. Čestitamo. Šta ti je? Verovatno sam udahnuo začin. Kija mi se. Dobro je. Sad mogu jesti. Jao, evo ga, opet počinje. Oduvao si čipsevi. Prokletstvo. Mija, ne ponavljaj moje greške. Veruj mi, ja tačno znam šta treba raditi s hranom. Oho, pogledajte koliko čipseva. Ne završavaju se. To sigurno ima 100. Blago meni. Mogu li probati malo? Naravno da ne. Ne približavaj se mojoj hrani. Ne treba mi vaša pomoć. Neverovatno. Kako je to sve stalo u tebe? Loše me poznajete. O, izgleda da je se neko zagrcnuo. Moramo spasiti Miju. Samo trenutak, sad ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala puno, ti si pravi prijatelj. Ali šta nije u redu sa ovom kolom? Zašto prska u sve strane? Kakav užas, sva sam mokra. Nemam pojma kako se to desilo. Wow, koliko KitKatova. Ne bih rekla da ih ima mnogo, samo 10. Pa, nije loše. A Phoebe ima samo jedan, gubitnica. Ali sigurna sam da je moj KitKat najukusniji. Pazi malo. Kakav debeli sloj čokolade, to je sjajno. A najviše volim vafle u KitKatima. Svi smo u čokoladnim mrvama. Izvinite, slučajno sam. Setit ćemo ti se toga, ne brini. Neki drugi put, a sada Mija mora da pojede svoje čokolade. Da, mislim da je to odlična ideja. Oho, kako si ih brzo i spretno otvorila, svaka čast. Da, nego šta, omote mi ne trebaju, zanima me samo čokolada. Jao, viljuškom i nožem ih ne mogu iseći, onda mi ne trebaju. Jao, to je nešto nevjerovatno. Nećete me zaustaviti, ovo su najbolje čokoladice na svetu. Gde su ti dobri maniri, Mija? Ne prepoznajem te. Op, i jedna čokoladica je pala. Uzmi je brzo, ne bih voleo da me povrediš. Ne plašiš se, džaba, Deni. Svako ko pokušava da mi ukrade hranu treba da se plaši. Deni, dođi sebi, moraš pojesti 100 čokolada. Da, Phoebe, upravo, počni. Ovo neće biti lako, treba nešto smisliti. Odlučio sam da napravim nešto veličanstveno. Tako nešto još nikad niste vidjeli, garantujem vam. Oho, ovo zaista izgleda nevjerovatno. Treba će mi mrdevine da se popnem na vrh. To je to. Bila je to posljednja slatka cigla. Nemojte ni tražiti da siđem. Ovdje je super. Nećeš, ne moraš. Nama je još bolje. Žao mi je, Deni, ali tvoja struktura je gotova. O ne, šta ste uradili? Tako sam se trudio. Nismo imali izbora, morali smo da uradimo to zbog čokolade. Da, i ne žalimo ni zbog čega. Vredelo je. Kada ćemo još imati tako dobru priliku? Ovo se može baciti. Evo mene, jeste me poželjeli? Vrti me se u glavi. Dobro je da sam stavio kacigu. Baš si smešan. Konačno sam dobila najveću porciju. 100 žvaka odjednom. Koliko ste vi dobili? Ja od Deni ima samo jednu, to je smešno. Ne mislim tako. Meni uopšte nije smešno. Pogledajte, u pakovanju je nekoliko žvaka, to je odlično. Mija, izvini, nisam hteo da te pogodim, pa hajde da počnemo. Sad ću vam pokazati kako rade pravi ljubitelji žvaka. Bilo bi sjajno kad ne bi bacao smeće svuda. Pravo si zlopamtilo. Nisi morala da me tučeš. Šta to radiš, Deni? To izgleda čudno. Ali vrlo zgodno. Par sekundi i već sam stavio sve žvake u usta. A sad pogledajte kakav balon ću da naduvam. Oho, ti možeš raditi u cirkusu? Nadam se da je to kompliment. Ako je tako, hvala Mija. Bravo, bilo je super. Sad Mija. Wow, opet si sve odjednom otvorila.
super. Najbolje sam u tome, a još mogu vući žvake usta kao usisivač. Oho, koliki balon. Mislim da je pravo vreme da ga probušim. Žao mi Mija, ali ne mogu da odolim. Bolje da se pokrijem. Šta si uradio, Deni? Ne vidim ništa. To je verovatno zbog žvake na licu. Izgleda da sa mnom nešto nije u redu. Samo si skinula obrve. Kakva noćna mora? Moram ih odmah vratiti. Ovo nije baš prijatno gledati. Baš me briga, ti si kriv. Sad sam dobro. Pa, sad je moj red da razradim vilicu. Pazi, Phoebe, tako ćeš slomiti sto. Ups, malo sam preterala. Žurila sam da otvorim žvake, izvinite. Jel to imaš gumena usta? Kako u njima staje toliko hrane? Ma dajte, to nema ništa komplikovano. Phoebe, gdje ideš? Stani, držim te. Deni, to je beskorisno. Ima preveliki balon. Ali moramo je spasiti. Postoji izlaz. Treba pucati iz pračke i probušiti balon. To nije loša ideja. Mislim da će uspjeti. Eto, promašio si. Daj ja da probam. Jesi li sigurna? Moj balon je pukao. Uspeli smo, ali sada pada. Pokušat ću da je uhvatim. Eto, opet ti nije uspelo. Izvini, dao sam sve od sebe. Baš vam hvala. Što? Tako mala lizalica? Tužno. Moli, a vidi kolika lizalica je kod mene. Što? Oho. Da, ja sam dobila najveću lizalicu. Ti si luzer. Što? Hej, prestanite da mi se smete. Ali moju lizalicu je zgodno staviti u usta. O, da, baš je slatka. Jao, kako je zabavno igrati se sa štapićem. Hoću još. Dosadila si mi, eto ti. Pusti me. Jao, moj prst kako boli. Lizalica, dođi kod mene. Wow, kako je ukusna. Ne mogu da je zagrizem. Znam, razbit ću je. Eto ti. Da, tako je. Sad je mogu pojesti. O, da, to je mnogo ukusno. Poješću svaki komad. To je to, završila sam. Hajde, sad ti. A šta ja da radim sa njom? Čekić? Ne, uzet ću ovo. Da, ovaj čekić mi više odgovara. Eto ti. Jao, to je baš teško. I još jedan udarac. I još. Kad će se već razbiti. Još malo i... Konačno sam je razbila. Devojke, poslužite se. Baš ti hvala. To je mnogo ukusno. Da, oduševljena sam. Jao, kako mala ajkula. Preslatka je. Oho. A ovo je moja ajkula. Pogledaj, mnogo je veća. Jao. Da, devojke. Kod mene je najveća ajkula. Mnogo je zabavna. Hej, devojke. Ja sam prva. Gledajte, sad ću je probati. O, da. Mnogo je ukusna. To je bilo super. Hajde, sad ti. Okej, sad ću da je probam. Jao, zašto je tako gumena? Šta je ovo? Ne mogu da je zagrizem. Hajde. To je nemoguće. Šta da radim? Pomozi mi. Hajde da je pocepamo. I vuci. Još malo. Ups. Izvini, žao mi je.
Sad ću probati taj repić. Wow, baš je lep. To je bolelo. Opa, slatkiš. Hej, daj mi da zagrizem. A ne može. To je moja ajkula. Hvala što si je podigla. A šta gledaš? Sad je tvoj red. Znam, ali prvo moram iseći svoju ajkulu. Treba se pripremiti. Da, sad sam kao pravi ninja. Gledajte. Oho! Kija! O, da, uspelo je. Treba iseći svu ajkulu. Odlično mi ide. Još malo i... gotovo. Sad mi trebaju lopatice. Bacit ću sve ove komade u vazduh. A zatim... uhvatiti ih ustima. Gledajte, to će biti baš moćno. O, da, tačan pogodak. I još jedan, i još. Da, svaka mi čast. Wow, nevjerovatno. Hvala, devojke. Bravo! Hvala još jednom. O, to su nudle. Joj! Ljute nudle. Oh. Da, ja sam imala manje sreće. Ali ne najmanje. Oj, devojke. Plašim se da jedem to. Izgoreću, umreću. Hajde, ti počinješ. Što? Ja? Ali ne želim da jedem to. Okej, probat ću malo. To nije loše. Ili jeste. Pušim se. Prošlo je. Dobro je. Sad ti. Ja? Ne. Molim vas. Čekaj, vatrogasna inspekcija je tu. Hajde, sad možeš da jedeš. Dobro, hvala ti. Spremna sam da pojedem to. Ali budi tu. Budi spremna da me ugasiš. Za sad je sve u redu. O, ne. Sećam vatru. Kako olakšanje. Hvala, baš si na vreme. Sad ti. Okej, sad se ne plašim da jedem to. Spremna sam. Uradit ću to. Hej, poranila si. Nisam još ni počela. Morala sam da proverim da li to radi. Okej, nemoj više to raditi. Aha, vidim sve. Nemoj me polivati napred. Dobro, počinjem da jedem ljute nudle. O, da, moram se ubrzati. Da, odlično mi ide. Jao, ne mogu više. Sad ću izgoreti. Hitno, treba mi voda. Čekam pravo vreme. Voda, kažem, treba mi voda. Jao, ti si kao zmaj. Mislim da je pravo vreme. Ma ne, rano je još. Gorim. Prošlo je. Joj. Baš ti hvala. Bilo mi je drago da pomognem. Bravo. Da, bila si odlična. Hvala, devojke. Što? Tako mala žvaka huba buba? To je baš tužno. Jao. Da, kod mene je srednja žvaka, zadovoljna sam. Ojoj. Da, ja sam imala najviše sreće. Pogledajte kolika mi je žvaka. Ajoj, kakva mrva. Nemoj da pukneš. To nije smešno. Neka je moja žvaka najmanja, ali sigurno će biti najukusnija. Sad ću je probati. Jedva čekam. Divna je. Naduvat ću balon. Gledajte. Šta? Balon? Ne vidim ga. Sad čekaj. Pogledaj sad.
A sad vidim. Ajoj, to je presmešno. Samo kroz lupu i može da se vidi. Tako je, mali. Okej, sad ću ti pokazati moj balon. Biće mnogo veći. O, da. Ova žvaka je prelepa. Spremna sam da napravim balon. I eto ga. Kako ti se čini? Nije loše. Ovo? Gledajte sad vi moj balon. To još sigurno niste vidjeli. Jao, koliko žvake. A bili ste u pravu. Baš je ukusna. Treba pojesti svu žvaku i tek onda duvati balon. Da, odlično mi ide. Ne smem da se zaustavljam. Ješću na puno različitih načina. Mogu pojesti ovako. A zatim ovako. Jao, blago meni. To mi nikad neće dosaditi. Poslednji komad i gotovo. Spremna sam da pravim balon. Gledajte koliki će biti. Jao, prevelik je. Plašim se. Ups. Wow, mi smo u čokoladnoj fabrici. Super, ovo je moj san. Sve od čokolade i kuće i fontane, pa čak i zidovi. Ethan, pogledaj. Hej, pronašla sam izlaz. A vreme je da bežimo odavde. O ne, vrata se ne otvaraju. Treba nam drugi plan. Ovdje je čudan znak, pogledaj. A da biste prošli, morate imati 100 kila. Zajedno smo jači, hajde. Jao, a mi smo mršavi. A vrata nas neće propustiti. A znaš šta treba raditi? Da, moramo dobro jesti da bismo pobegli. Moramo jesti brže i još brže. Ja! Nancy, pogledaj kako sam jak postao. Treba mi više čokolade. Super! Obožavam ove slatkiše. A ja volim čokoladnu fontanu sa Malteser s bombonama. Ethan, ne mogu više. Prela sam. Što? Dobro, ja ću završiti sam. O ne! Ne staviš u mene. Zdravo, druže. Sad ću te pojesti. Muka mi je. Sad ću povratiti. Kakva ukusna velika bombona. Hej, Nancy, jesi li dobro? Dođi sebi, vreme je da bežimo pre nego što nas Vonka pronađe. Ne mogu da ustanem. O, ne, noge me više ne drže. Ustaj. Teško mi je. To je dobro, znači da ćemo moći da pobegnemo. Samo nemoj pasti. Da, prolazimo. O ne! Hej, gde idete? Nismo još završili. Otvaraj vrata, brže bežimo. O ne, u pomoć! Prokletstvo! Kako su uspeli da pobegnu? To je nemoguće. U redu, mirno. Koliko ćemo da padamo? Ja sam u redu. I ponovo sam mršava. Ej, gde je Ethan? Zalepio sam se za ogromnu žvaku. Nancy, hoćeš li mi pomoći? Šta bi radio bez mene? Daj mi da razmislim. Ovdje je neki znak. Moramo bežati u tu stranu. To znači gore, ali to je nerealno. U stvari, čekaj. Oko nas je toliko žvake da možemo odleteti odavde ako napravimo veliki balon. A lako će to uraditi. Etane, hoću da znaš da ne mogu da jedem, ali zbog tebe spremna sam da pojedem toliko žvake koliko god bude potrebno. Hajde, Nancy, možeš ti to. Verujem u tebe. I ja se ne predajem. Pokušavam da ustanem. Smiri se, Etane. Sad ću naduvati balon. Uspelo je. Nadam se da će tog biti dovoljno. Drži, Ethan. Hvala.
O, Nancy, hvataj me, odlećem. Stani, sad čekaj mene. To, uhvatila sam te. O da, spašeni smo. O ne, Von opet puca u nas. Hoće da probuši balone. Hej, gde ste krenuli, deco? Sad ćemo da mu vratimo, Ithane. Ojoj, kakve zvezdice. Tako mu i treba. O, gde smo to mi? Koliko slatkiša, wow. Šećerna vuna, cool. O, pronašla sam vrata, ali ne mogu ih otvoriti. Opet. Mislim da nam treba patkica. Ali gde je uzeti? Ithane, šta misliš? O, ovo je baš ukusno. O, da. Izvini, Nancy. Da, sad ćemo naći patku. Ovdje nema patke, ali ima šećerna vuna. Šta da radimo? Ithane, prestani da jedeš. A moramo se izvući odavde. Oho, ovo je cool. Znači, patka može biti negde u vuni. Ovo je čokolada i ovo isto. Nastavljamo da tražimo. Ne smemo odustati. Da, slažem se. Ona mora biti negde ovde. Pa šta je ovo? Ponovo neuspeh. Ja nisam znao da me mogu razočarati čokoladice. To je smešno. Aha, vidim još vunu i još jednu. I ja. Sve smo pretražili. A, ostala je posljednja. Molim te, neka nam se posreći. Jel vidiš ovo? O, da, to je patka. Ithane, vidi? O, ne? Ćao. O, bežimo. On nas stiže. O, hajde u drugu stranu. Trči, trči. Požuri. Ha, uhvatio sam vas. Ne, nemoj nas dirati. O, Da, pobegli smo. Samo treba ubaciti patku i bit ćemo slobodni. Ithane, hajmo. Ćao, ćao, Vonka. oj, oj. O ne, ova vrata su bila nova zamka. Jao, sve je zaključano. Šta da radimo? Sačekaj. Vidim li zaljku? Baš je čvrsta. Možemo slomiti daske sa njom. Wow, Ithane, ti si genije. Svaka čast. Hoćeš da udariš? Da, i ja imam lizalicu. Hajde, Ithane, udaraj. Vidi, odlično nam ide. Da, to je baš zabavno. Ostalo je još malo. Da vidimo. Wow, kako je ovdje prelepo. A, O ne, Ethan. jeste mislili da ćete pobeći od mene? Ha, ne tako lako. A, pusti me. Treba nešto smisliti. O, lizalica. Eto ti odvratni Vonka. Mama mia. Ha, promašila si. Joj. Brr. Ne, deco, nemojte to da radite. Ne pretvarajte me u čokoladu. Upravo to ćemo da uradimo. Eto ti. Jao, kakva ukusna čokolada. Oduševljena sam. Da, i meni se jako sviđa. Ithane, hoćeš da mi stisneš ruku? Cool.